Kako napreduju radovi na rekonstrukciji zgrade Doma vojske? Dobro jutro vama i vašim gledocima. Pa evo, kao što vidite, radovi napreduju planiranom dinamikom, možemo reći. Međutim, dosta je kompleksan ovaj projekat i postoje mnogo elemenata koji mogu da utiču na dinamiku. Što se nas iz gradske uprave tiče, mi često obilazimo ovde, imamo stalne sastanke naši predstavnici, odnosno predstavnici nadzora, stalne sastanke sa izvođačima radova i sa donatorima i nadamo se da će ovo biti završeno u roku. Planiramo da do kraja ove kalendarske godine, odnosno početkom sledeće godine, otvorimo ovaj prostor. Ono što, eto, kao što i sami možete vidjeti, uspostavljen je novi prostor na bivšem krovu. Trenutno stojimo, nadam se, u prostorijama novog start-up centra, a tamo na drugoj polovini ovog prostora bi trebalo da bude smešteno administrativni centar okruga, odnosno Pirotski upravni okrug. Tako da, vrednost investicije je 3,5 miliona eura za sad, ali ono što je veoma značajno, grad Pirot je podneo zahtev resornom ministarstvu da uredimo i salu Doma vojske koja je velika, to je još 1 milion eura investicije i ukoliko ministarstvo bude za to imalo sluha, mislim da će Pirot dobiti najveći objekat javne namene u svom centru grada, apsolutno novi, spreman za funkciju. Dakle, očekujemo od 5. jula, ali tako su počeli radovi, predviđa se da će biti završeni u roku, šta možemo sve da očekujemo, kvalitet radova, u stalnom ste kontaktu i sa nadzornim organom. Prvo treba da imamo u vidu da je ovaj objekat, od kad je postojimo, tri ozbiljna značajna problema. Znači, jedan je bila kanalizacija koja je stalno plavila podrumske prostorije, drugi je bio fasada koja je, eto, nije mogla da odoli zubu vremena i naravno treći je bio ovaj ravni krov na kome sada stojimo i to je godinama maltene urušavalo, oštećivalo ovaj objekat. Eto, sada su radovi predviđeni onakvi kakvi su predviđeni u projektu i nadam se da će se ići projektnom dokumentacijom. Mi imamo svoj nadzor koji nam garantuje kvalitet radova, ali ono što je veoma važno jeste da smo mi ovaj objekat ovom rekonstrukcijom pre svega sačuvali od propadanja, a kasnije i unapredili. Ja se zaista nadam da će sve biti što se tiče kvaliteta radova ispoštovano, jer ipak ovaj objekat radimo za duži vremenski period. Isto ćemo otpočeti uskoro i sa Domom kulture, ali što se Doma vojske tiče, važno je da objekat bude dobar i da ga privedemo nameni kako treba, a to je jedna moderna biblioteka koja odgovara svim bibliotekarskim standardima, kako u Srbiji, tako i u Evropi. Kasnije ovde gde stojimo mesto za privredni razvoj, za upravni okrug, tamo dole na prizemlju gde je bio bivši restoran trebamo takođe da osmislimo dobar program i dobar sadržaj u funkciji naravno grada Pirota. Galeriju ćemo proširiti, proširit ćemo turističku organizaciju, imat ćemo depo za razne ustanove kulture i ja se zaista nadam da kada budemo rekonstruisali i salu, da će to sve da bude privedeno u funkciji. E sad opet kažem, da li će to biti baš u danu roku, to sve ne zavisi samo ni od nas, ni od izvođača, već od raznih okolnosti. Znate kakve su situacije na tržištu što se tiče građevinskog materijala, ali sa druge strane ja se nadam da to neće mnogo odstupati od dinamičkog plana koji smo zacrtali. Kakva je dinamika plaćanja radova i što se tiče samog finansiranja, da pomenemo Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, odlagalo se i ova rekonstrukcija, rekonstrukcija zgrade Pirotske gimnazije, brojni projekti su zbog epidemije koronavirusa nekako skrajnuti, ali da, ipak se počelo sa realizacijom nekih od važnih kapitalnih projekata za sam grad Pirot. Što se tiče dinamike plaćanja, ona je zacrtana ugovorom, deo novca je već isplaćen. Ono što se tiče tih objekata gde je država donela odluku da finansira, tu nema nikakvih problema sa plaćanjem, a što se tiče onih objekata koji su planovi, a koji ste već pomenuli, a zaista Pirotsku gimnaziju recimo smatram kao jedan od prioriteta koji treba da se rekonstruiše, tu mnogo zavisi od toga koliko će preko kancelarije, odnosno ministarstva za javno ulaganje sada, to biti među prioritetima. A da pomenem, postoje još dosta objekata koje planiramo da završimo i u ovom mandatu i da započnemo rekonstrukciju i ja se zaista nadam da će pre svega situacija sa energetikom, materijalom, ratom u Ukrajini, političkom nestabilnošću u celom svetu da se malo uspostavi, da bude normalnije kako bi i druge stvari od kojih oni zavise mogli da se realizuju. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam.